Ideš, a? Ej, slušaj me dobro šta ti pričam. Znači, slađa radi, rekao sam mi da ćeš da dođeš. Uplati 1000 dinara na račun da imaju da skinu to održavanje i dođi kući, molim te, nemoj se zadržavaš. A znam bre šta ti je, pa nisam luda. Neću da se zadržavam, nemam potrebe. Znam, samo ću kod Slađka da uplatim tamo i dolazim. Ne brini, pa ti bre kao da idem ne znam nijak gde. Ajde, vidimo se, štampa papire za ovog dečka, pa ne mogu, peti put me zove. Peti put ćao, zove. Slađo. Hej, čao. Šta radiš? Sedi bre, sedi. Dobro, ženo, to je plaćeno. Što bre ne vidiš ovaj kredit da uzmeš bre čoveče, sad ima ovi naši daju bre ekstra povoljno. Nikad jeftinije ti su krediti bili majke mi. Gorane, jel prošle nedelje biš i Slađa uzela ovaj keš kredit? Da, na 7 godina 25.000 rata plus zatezne ove što imamo. Pa to ti bre smešno, to nećeš da osetiš, verujem. I plus, ček samo da vidim dalje. Jeste, jeste. Znači imaš i dve kreditne kartice dobiješ. Ne traži ti hleb. Ne traži ti hleb, uzmeš šta te brinu. Možeš, ano, odmah da uzmeš. Odmah možeš, sve uslove ispunjavaš. Živi mi sve, majke mi bre. E, počinjemo mi odmah proceduru, veruj mi, ovo je kao da za mene uzimam. Znači, ne bi te zajebalo u životu. Znam šta ti pričam, uzmi jer se isplati, veruj mi. Vidi ovako, sad ćeš da mi potpišeš ovo, to ti je 250 dinara moraš da platiš. I ovde ti je još 100 dinara dodatno i imaš 2000 taksu. To je smešno, brate. I evo ti menice, imaš 9 menice po 80 dinara. Znači, to treba da... Ali to ću ja sve da ti skinem iz računa. Ma sve ću ja da završim, pa nema šta da brineš. Veruj mi, znači, dok mi ti to potpisuješ, ja ću ovo da ti skinem i idem čas da ištampam ovo samo. Je, znaš, da, tu na crtu. Pa tu na crtu, Ljubice. Čekaj se, izvini, molim te. Molim, Lazare, na poslu sam, imam stranku. Lazare, šta je bilo? Na poslu sam, zvaću te. Radim, Lazare, imam stranku. Doviđenja. E, potpisuj ti to polako, idem ja da odštampam nešto tamo kod Gorana i vraćam se, ne brini ništa. Ajde, ajde, ljubim te, polako, samo polako ti potpisujem. Znam, Gorane... Vraćam ti bre, ma kakvi bre? Pa ti si bre nenormalan sve. Znam, mora da idem i ja, ma kakvi, moram da idem, pokud privatnika. Pa gde ću da čekam bre, pa da ma nema šansi. Ali jesi, evo, ovo znači moraš sve da mi potpišeš, redom, znači ovde dole, svuda gde je crta ide tvoj potpis. Ja ću posle da potpišem i da udarim pečat. Ništa, to ti je to. To ti je to, znači pare će ti biti na računu tipa za 2-3 dana, malo ću ja to da poguram da ide brže, kartice su ti odmah aktivne i to je to. Pozdravi ga puno, važi, vidimo se, ćao. Sam je izjebala ko kot, 20 dinarke na platu. Si bre, živ ti sve sati i po vremena, ili toka gužba bila, šta uradi, živ ti sve. Slušaj da ti kažem jednu stvar, ona Slađa je takav lav car od žene. Sati i po vremena, ja sam malo čekala, dok sam potpisala neke papire, 700.000 kredita sam ti završila i 3 kreditne kartice, mili moj. Da, da, kad je neko dobar bankar, on je dobar bankar. Ajde, liži se, hoću da idem da pozarim malo, ima ova nova tehnologija, frižider Ice LED, Wi-Fi, pola 8H LED, te hoću da kupim frižider i baš briga bre, neću da sati na 7 godine. Jao, jao, zove oca Radeta, pitaj ga kada možda dući. Jo, kuku, majko, zakne, žene uci. Jao, majko.